Sa prostitucijom, mislim, meni da kažeš da meni niko... Gori od prostitucije da moliš. Meni neko da kaže da meni niko... Ponižavaš se. Za šta molim? Sve i da molim. Molim za ljubav. Ma za koju? Ne molim ni za kurac, ni za ovo. Ne molim, za ljubav se ne moli, sunce. Dobro, okej. Okay. Da prekineš. To ću da shvatim za godinu, dve. Evo, ja ti kažem da prekineš. Dobro. Evo, ja ti kažem da prekineš. Dobro, nema problema. Jer ja kad, ja ću stati uvijek u ovo. Milice, jeste, stani. Jeste, ali ne možeš da kažeš da mi niko ne bi u kući vodio tako to. Ja ti ružno govorim, jebe. Ja ti govorim da si, sigurno nikom nije drago to što gleda. Nemo zajebavati.